Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu? Imaš to i jedan način ako uzmeš pravi začin. Piletinu slatku pinu pekla u crvenom vinu. Samo da se svidi mužu, samo da se svidi sinu. O, kuhinja je naša bajka. Kuva majka, kuva. Dobrodošli u vaš omiljeni porodični šou Majke i Snajke. Polako zatvaramo još jednu nedelju, što znači da ćemo sutra u našem subotnjem specijalu saznati koji je tim pobedio i osvojio nedeljnu nagradu. Znam da ste nestrpljivi da saznate koji tim se pokazao kao najbolji, zato hajde da krenemo! A snajke koje večeras ocenjuju su Svetlana, Silvija, Katarina i Tijana. A za nas kuva Aleksandra. Majke koje večeras ocenjuju su Jasmina, Nevenka, Dragana i Milica. A za nas kuva Radmila zvana Tri parčeta. Dobroveče, dame, dobrodošle. Dobroveče. Kako ste vas dve? Super. Bolje vas našli. Da znate, Radmila, da imam jednu tortu zanimljivu. Znao Ako sam napravite sve kako treba, častit ću vas tortom. Ja. Da. To je nagrada. Vas moram, vi ste prošli put dobili nagradu, dobit ćete i ovaj put. Hvala vam najlepše. Tremu nemate, to se vidi. Spremne ste i to se vidi. Pre nego što ugostimo vašeg gospodina sa 6 majica i 13 košulja, mi biramo ko je u čijoj kuhinji večeras. Evo neka odabere sama produkcija. Da bude ni po babu. Ni po babu, ni po stričevima. Pa ja sam kod majke Rašo, jasno je. Jeste. To sam i očekivala, iskreno. I sada je došlo vreme da ugostimo Mirka. Mirko. Molim. Dobrodošao kod nas ponovo. Hvala vrlo. Kako je kod nas? Pa veselo. Radosno. Baš su lepo. Jel znate koji ste put kod nas? Pa treći. Treći? Četvrti. Ne vidim. Znate vas dve? Šesti. Šesti? E, moj Mirko. Nema veze. Ja se rasijem. Mirko. Sorry. Nema veze što ne znaš koji ste put. Sedmi. Sedmi put. Radmila. Ajmo, ko da više. Omanula za jedan. Ko da je više. Dobro, vas troje ste sedmi put kod nas. Svaka čast. Još malo pa ko seka i ja. Da. Dobro, Mirko, ovaj put imamo neke novitete, kao što su dame imale priliku da vide svih ovih nekoliko dana pre njihovog kuvanja, kako su noviteti pranje sudova. Imamo i kazne za varjače, za nepranje mesa, nepranje povrća. A noviteti su i kod tebe. Biraš jelo sa Rašom. Izvoli kod Raše. A žene peru sudo, jel? Tako je. Ne, mi muškarci. Stanje ovdje, gdje ćeš? Vrati se, Mirko, ajde prodi, zaberemo jelo. Sedam. Sedam. Ajde da vidimo šta je izabrojao. Sedam. A izabrojao sedam, kijevski kotlet i pire krompir, malo je moja. Krenulo je. Neka ti Mirko ovdje kod nas malo. Mirko, šta je s tobom danas? Gdje se pošljem odmah u nabavku? Ona naravno u sunce. Kao sunce, kao radost, kao mladost. Bravo. Šta kažete za ovaj kijevski kotlet? Košulje se. Veselo. Za kijevski kotlet? Veselo je to. Veselo je to. Dobro, vas dve. Solim. Moćete. Da nikad nisam čula, nisam jela. Stvarno. Pošto je kod Mirka sve veselo, da vidimo kako će biti u nabavci, hoće li biti veselo. Mirko, sad izvoli na pijacu kroz plava vrata, a vas dve dame spremite se za nabavku. Radmila, ovo je samo da vidite kako izgleda. Nećete probati dok ne završite jelo. Pošto ste sedmi put kod nas... Nije peti ispravka. Osmi. Ti si otišla mnogo... Osmi put. Ajde, nek da Bog i deseti. Šta vas briga? Daće Bog. Daće Bog. Dobro, znači vi ste peti put kod nas. Peti. Dobro. Pošto ste po peti put kod nas, pravila su jasne, vi ih znate i kad se probudite noću. Izvolite na nabavku, vaše krme kreće sad. Srećno, Snajka. Srećno. Ka, brže malo bre. Pa kad bi mogla, majka. Što? Ma može, majka, može. Brašo. Pileći pile. Ja sam podelila. Puter. Brašno. Pobedila si. Peršu. Jaja. A, podelila. Rezle. A i pobedila si. Krompir. Da probaš kako se napravi. Mleko. Beli luk. Pileći file.
puter, brašno, peršun, jaja, brezle, krompir, mleko, beli luk. Se sviđa? Pileći file. Brašno, ovo puter, da mi je neko rekao. Brašno. Ne bi verovao. Peršun, ali ozbiljno ti jaja, brezle, krompir, ne mleko, sad beli luk. Našla pileći. Yes. Pileći jako file, puter, brašno, peršun, jaja, Milina. Brezle, da, mi imate još krompir, minut. Nema mleko, jaja. Beli luk. Jel čitao? Pileći file. Mirko! Puter, izvolite. Mirko! Izvolite. Tu si, tu si. Samo da vidim da li si tu, pošto ne čujem uopšte. Pileći, pileći file. Uopšte ne čujem čovek. Brašno, peršun, proverim, jaja, tu da nije zaspo, šta radi čovek. Mleko, brašno, da poslužimo majke i snajke. Pileći file. Može. Probaju naš izvod. Brašno, peršun, jaja, prezle. Još 35 sekundi. Mleko, beli luk, pileći file. Nema belog luka. Brašno, peršun, jaja, prezle, krompir, mleko, beli luk, pileći file, puter, brašno, peršun, jaja, prezle, krompir, mleko, još! Pileći file, puter, deset, brašno, devet, peršun, osam, jaja, sedam, prezle, krompir, mleko, četiri, tri, dva, Danila! Napustite pijacu, evo malo da se zasladite prstićima. Mirko, izvolite. Radmila, pogledajte vi koliko sam ja tortove podelila. I ja, ali ostali za nas. Ja pod hitno moram vama da ostavim, jer ovo će Radmila biti... Sve da ode. Mirko, izvoli. Pileći file. Pileći file. Tu je. Jel imate? Bravo, puter. Dalje, puter. Ne. Nema. Dva minuta manje, Snajka nema puter. Ne. Šta si rekao, Snajka? Brašno. Brašno, nemate četiri minuta manje. Dalje? Peršun. Peršun. Evega. Tu je. Dalje? Jaja. Evesu. Tu su. Tu su. Dalje? Prezle. Prezle. Tu su. Šest minuta manje. Snajka nema, jel? Dalje? Krompir. Tu je. Tu je. Mleko. Tu je. Osrava. Tu je, tu je, tu je. I beli luk. Ne. Ne. Osam minuta manje. Osam minuta manje. Beli luk nismo. Da, da. Samo osam minuta manje. Svaka čast na nabavci. Radmila, tortu sigurno imate. Ne brinite. Hvala vam najlepše. A da li ćemo imati večeru, to ćemo da vidimo. Ja se nadam. Mirko, tebi hvala. A vas dve se spremite za kuvanje. Jedna, ne dve stvari. Pa ne mogu salatu da napravim samo sa jednom. Ko kaže? Jedna. Zamisli sa onim tvojim nožem što sam im poklonio da seckam, pa ja bih presekla i varjač. 100%. Dokle si ti stigla? Svađam se sa fileom. Što? Pa ne znam. Ne mogu da ga urolam. Ja ne verujem šta ste tražili. Ništa, znači ne završavate definitivno. Gasite ringle. 3 minuta manje, gasite ringle. I šta ću ja sad vama pomognem? Vi ste završili, vi ste završili. Šta ću da vam pomognem? Šta još Raša može da vam pomogne? Ništa ne može Raša da vam pomogne. Hvala Raša. Radmila, nešto vama da pomognem? Neka hvala, drugi put. Radmila sad i ne sme da kaže da hoće. Dame, iako ste ovde kao domaći, mi imamo nova pravila koja moram da vam pomenem, a jedno od njih je i tajni sastojak. Izvolite, sad 10 sekundi imate, izaberite tajni sastojak na pijaci. Neka bude nešto što će vaše jelo da učini ukusnijim. Šta je Raš? Po 100 evra uzmite, to će sigurno da jelo. E, kad bi bilo 100 evra, odmah bi uzela. Po 100 evra iće da vidi kako jelo ima da bude vrhunsko. Šta je Snajka uzela, Rašo? Koka kocku. Kocku za supu? Za pire krompir. Aha, dobro. Radmila! Radmila, evo me. Mi je vreme odavno. Evo me, evo me. Jedna, a ne dve stvari. Pa ne mogu salatu da napravim samo sa jednom. Ko kaže? Jedna. Birajte šta ćete, ostalo dajte meni. Pa ja pričam svo vreme da ću... Radmila, bolje da ste uzeli Pavlakov, dali mi krastavac. Ali dobro. Da čujem, u par koraka kako planirate spremite jelo? Da operim krompir, da napravim pire krompir, da operim belo meso, da ovaj... Dobro. Ispuhujem. Ispakujete? Da. Dobro.
Dobro. Da ga punim. Da ga punite, dobro. Dobro, Aleksandra? Slažem se sa gospođom mamom. No, dobro, to što svi slažete, ne bi bili ovdje da se ne slažete, nego kako ćete da pripremite jelo? Opraćemo belo meso, iseći šniclice, puter pomešati sa peršunom, belim lukom, napuniti file, brašno, jaja, prezle. Ispuhovati, pržiti, to je to, pire krompir, bravo, svaka čast. Dobro. Mislim da je vreme da krenemo na kuvanje, zato vaše vreme za kuvanje kreće sad. Srećno! Hvala. Radmila, pošto hoćete da napravite ukusnu salatu, da majke degustiraju, zbog majki ću vam dati pavlaku, inače ne bi dala jer samo možete jednom. Hvala vam. Jednu stvar. Seko, ali s tu pavlaku treba da ide i beli luk. Ne pa znam, imam, dobila imam, je, ima beli luk. A mi rođija? Zbog majki sam dala. Pa nisam mogla kad mi ne date više. Pa ne, najbolje da ja ne dam. Sastojaka sad. Ja hoću da dam, nego pravila su takva. Hvala i za ovo. Eto. Jelo koje smo dobili, tačno je da me zabrinjava, ili nikad nisam kuvala, nisam čula za to jelo. Izgubile su 8 minuta, to za ovo jelo nije izgubljeno vreme mnogo. Radmila, šta inače volite da kuvate kod kuće? Punjenu papriku, musaku, a najviše pečenje i šopsku salatu. Mm. Sve znači? To je moj pokojni suprug rekao, od svih salata najviše voli pečenje i šopsku. Pa jeste, lepo je to jagnjetina onako od bubrežnjaka za prilog ćevapi. To je... to je najbolje. Ćevapi su najbolji prilog. Ne mogu više da probavam. Ostavi nešto, Radmili si običao. Jesi? Radmila? Molim. Mi smo čuli, svaka čast, da vi volite da igrate igrice. Kakve su igrice u pitanju? Ili Counter Strike ili nešto drugo? O, šta je u nešto pitanju? Drugo. Tablić. Ja volim igrice na telefonu. A na telefonu? Da. Da se takmičite? Pa jesu, boga mi. Dobijam nagrade, dobijam pare. Pare? Da, visi da. Keš, keš? A ne, keš, keš. Pa to pitam. Nego u bodovim. A. Znači ništa. Ma znači ništa, ćorak. Ne. Ja rekao ono ko ozbiljan keš. A pretpostavljam da te pare u bodovima morate da kupite za prave pare. Pa ne moram, to su samo pojene od drugih kolega i koleginica koje igraju. A noću obično igrati, jel da? Da. Sve jel? Lepa torta, Seko. Pa podelili smo. Jesmo, svaka ti čast. Znači, podelila si celom studiju, tebi svaka čast. Samo vama nije. Ne, meni jeste, ja sam prvi dobio, gospođo. A nisam. Prvi dobio, a i sad da hoće, više nema. Tako je. Imate od mene, ja sam dobila veliku parčak. Nemojte, to je vaša nagrada za jelo koje ćete završiti, jel da? Ja se nadam. Ja znam. Ko se nade, taj si udo. Jel? Ja se nadam da ću se. Radmila, ali mi se sviđa, krenuli ste od krompira. Bravo. Pa ja sam valjda starija prabaka, pa valjda to znam toliko. Toliko. Što volim ovako nešto kad spremim pa se sve pojede, pa prosto mi je line ima non stop da ti spremam. Šta hoćeš danas da ti spremam? Ma jok, ništa. Ništa? Si normalno. A neki krompir? Krompir? Kako miš krompir? Urerni. Znaš onu harmoniku od krompira. Jel imamo vremena? Da ne kaže imaš? Da. E, pokazat ću ti trika. Za ovaj krompir što ga budem spremao, trebaju mi varjač. Što? Sežviš. Molim vas, gospođo, uključite Rerno. Moment, vaša želja je za mene zapovest. Kada je Rerno u pitanju? Hvala. Kako sam se ispravila? Da ne pomisli, onda je to stvarno sad. Snajke, kako ide Aleksandri? Krompire, krompire. Dobro je. Dobro je krenula. Da. Pa vidite šta znači četvrtak, petak. Biće dosta dva, samo da pokažemo šta ćemo. Sve peru, sve znaju, sve. Nema da fali. Radmila će sad ovo... Evo, šta sam neka sitno da isecka da bi se skuvala. Sve se zna. Radmila je skoro 70-a. Tako je, Radmila, to je iskustvo. Nije to samo kazna ovde kod nas. Kazne su najmanje. Ma kazne su kazne. Koliko kuvate dugo godine, znate? Pa da sam 50. Kako ste prvo jelo spremili? 50. 50? Da, mada sam rano počela na zanat, najmanje sam kuvala, mama i seče su kuvale, ali kad sam se udala,
Onda sam počela 48 godine, maltene sam bila u braku. Znaš koliko kuva godina, Radmila? Koliko? 50. 50? Da. Od 5 godina ste krenuli da kuvate? A od 15. E, htio sam da vas... Da me podmolite, hvala najlepše. Jeste, da vam dam kompliment. Jel ova beše? Evo ja ću. Da. Jeste. Tisnite samo. Evo je. Aha. Pustite. Dobro. Radmila, jeste spremila i nekad ovo jelo kod kuće? Pa, pire krompir normalno. A da, a za ovo drugo, za šnicla ste rekli da nemate pojma šta je. Nemam pojma. Kijevski kotlet. Da. Ne. Pa je li kotlet Rašo? Kijevski kotlet, jeste, to je poznato jelo. A što su ona rekao da će da pune? Pa zato što se puni. A puni se? Inače... Pa onda ipak nešto znaju. A znaju. Aleksandra, hoćeš da kažeš majici nešto kako izgleda načule. Kotlet kijevski? Ona kaže da nema pojma. Ona se samo pravi. Zna. Da vidim šta je to. To je so. To je so. Radmila, ona kaže da vi znate. Pa ja znam. Ali nismo pravile nikada. Da. A pa dobro, čule smo. A pa to je drugo. Bitno je da znate kako treba Bitno da izgleda. Bitno je da znate. Evo ja ovo tortu što ste svi probali nikad pravio nisam, ali znam. Idem po dasku. Remi daska. Reno uključena. I ti ćeš naša sad stvarno ovaj krompir da praviš? Da. A gde ti je krompir? Pa eto ta dva, dosta mi je. A, verujem. Hoćeš da ti oljuštim? Ne, ne. Što? Dobro se opere. Malo tu sa ovim deterđentom se dobro opere, da. Šalim se, šalim se, šalim se. Hoćeš žicom da malo ga? Ne, dobro je opran. Za snajku se vidi da ima tremu, ali mislim da ima dovoljno, sasvim dovoljno vremena da završi sve do kraja. Ove vareče su mi u stvari graničnik. Dobro. Vidiš? Vidim. Da ih držim? Možeš, da bi bile ravne. Evo. E, bravo, tako. Ajde. To je u stvari graničnik, neću da mi se krompir skroz otvori. Kapiram. Pravimo garamonika krompir. Jasno. Tako, i? Vidiš? Jao, Rašo. Jel stavljamo slaninicu između? A vidiš kako znaš šta hoće da pravi, vidiš, već znaš. Da. A, to izgleda odlično. Sad ćemo da napravimo i masu. Zamisli sa onim tvojim nožem što sam im poklonio da seckam, pa ja bi presekla i varjač. 100%. Varjače više ne trebaju? Ne. Bravo. E, sad idemo dalje. Ne, ne, Radmila, bolje vam je ovdje. Radmila, ako mi vama smetamo, ja ću da stanem, nije problem, verujte mi. Ne, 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 kobre smeta. Meni niko ne smeta, mogu ja sama. Pitam ja to. Pitam ja to seko, znaš. A mi smo na svom čošku, Radmila, na svom. Stvarno ona nije na čošku, ona je u kuhinji. Kuhinji. Dobro, to je palenta. Jeste, kukuruzno brašno palenta. I tvoj najomiljeniji začini idu u ovo. To sama stavi koliko hoćeš. Rašo, ti si bio... Ne, učinilo mi se pošto je sve žuto. Najvrednije ove nedelje, tvoja jela su sva bila gotova. Pa eto, ja da se potrudim. Stavi još malo. Možda se pretrudim. Ne, ne, ne. Ne treba. A, misliš malo da... Pa uhrali si malo levu papriku. Nismo, evo, de, ko, mi? Ne, gospođe. Šta smo radili? Kako mi možemo u našoj kuhinji da nešto ukrademo? Ako je nešto... Šta je rekao Radmila? Da smo joj ukrali nešto. Šta smo vam ukrali? Ma šalim. Vi nas obsužujete. Sad ovako malo da nadrobimo majčine dušice. Ja, bravo. Moram rukavicu staviti, ne mogu bez rukavice. Izvinite. Izvolite. Aleksandra, kako ide tebi? Snajke, ali ima Aleksandra greške? Sve je oprano, sve je korektno do sada. Dobro, ako vidite grešku, morate da kažete. Ne. Jao. Evo sad, nećemo jesti taj deo. Jao. Dobro, to si puljio. To sam puljio. I sad ćemo ovako malo još da ga
razvučimo. I... Kako se zove te krompir raš? Po harmonika krompir, na primjer. Dobro. Kod nas muzičara ovo može da bude harmonika. Kod ovih što rade roletne može da bude roletna harmonika. Tako je. Ovo je roletna krompir. Da. Roletna harmonika. Tako, malo da to tresnemo. Jel ubacuješ između svuda? Pa, da. Pa ubaci lepo malo. Čovečanski. Ne. Čovečanski. E, hajde ubaci ti. Nemoj da ti teško. Malo je krupno. Ali nema veze. Šta je krupno? Seckan beli luk. Je li to obično ulje ili maslino? Maslino. Maslino. Hoći ti da... Evo vam obično ispred vas. Neka, neću vam trošiti od Oskovićka ni malo. Bravo, što to dobro izgledaš. E, jednostavno... I to ide u ren. Da, ovo ide u ren. E, a imamo, sad ću da uzmem još jedan krompir. Da. Čisto kad ti bude bilo dosadno, kad da. Budeš imala vremena da si igraš, a kad budu opet deca došla na bazen, dobro. Da im praviš ovaj, od krompira kao neke lizalice. Lizalice? Da, grickalice na štapiću. Vidjela si to sigurno, nego sad ću i to da ti pokažem. Pitanje je da sam to vidio. Ma jesi, 100%. Ti, ženo, da nešto nisi vidjela kad je kuhinja u pitanju, nemoj da se igraš sa mnom, molim te. E, tako. E. E, Raša, što misliš da dodam još malo? Sad ću da dodam na ovaj drugi. A da dignemo to? Pa, posle ćemo da dignemo se za peče, nek mi ovaj, i s jedne i s druge strane. Iako smo bili prethodnih serijala, emisija, ja uvek imam tremu, još čak možda i šveću nego prvi put. Dame, e, malo da vas zagovaram sa kvizom dok Raša pravi ovde spiralicu. Radmila, prvo pitanje za vas. Kažite. Koja boja košulje je Mirku omiljena? Crvena. Dobro. Drugo pitanje. Šta Mirko nikako ne voli da jede? Buraniju. Buraniju. Dobro, idem do Aleksandre. Aleksandra, dva pitanja za tebe. Izvoli se, ko? Da li Mirko više voli da piše, slika ili peva? Uf, pa šta da izdvojim? Pa jedno. Da piše. Da piše. Dobro. Drugo pitanje je koji je Mirkov omiljeni kolač? Što ti na petici pojačaj? Ženo. Ženo. Pa, požuri polako. Jel? Dobro. Koji je Mirkov omiljeni kolač? Žito sa šlagom. O, lepo. Dobro. Lepo. Jeste da tu nije kolač, ali slatkiš. Pa dobro, slatkiš. Upravo sam to teo da kažem sad. Slatkiš, slatkiš, dobro. Radmila je brža od tebe, da znaš. Neka je, starija dobro, je. Dobro, samo kažem. Ona je starija. A, imamo još koliko? Još 30 minuta. Radmila je već na pohovanju. Krompir se kuva, skoro je pred kraj. I moj isto. I Rašin krompir je pred kraj. Sad okreni. Ti nije lakše? Nije. Sad ću da ga... Sad si se zezal. Nisi se zezal. Jesam, jesam. Aleksandra je nešto sporija, ali se nadamo da će stići sve da spremi. Do kraja. Je ostalo još 30 minuta. E tako. Aha, i sad to... Ne, odavno ovo nisam radio. I ispade mi dobro za... A, i šta sad radimo sa tim? Pa možemo i ovo isto u ovo ili ćemo da ga ispržimo pa da bude čipsić. Šta bi više volao, da bude rskav? Pa može rskav. Može. Ali u može. Ovo prvo malo, jel? Pa to ćemo sad ono isprljati ulje, ali otprilike, evo. Pa lepo. To je ta neka spiralica. Malo ovo spusti da bude, malo da bude sve jednako. Malo da bude ravni. Ovo će meni, svejedno ovo će to kad bude došlo sad na prženje, malo se poremeti. Daj vam. Evo ti, evo ti. Ajde. Ajde. Već su tu hvatili živci da ne... Jesi, si primetila? Da.
Znaš kako bi rekla moja majka, uvatili ga pundravci. E, to sam ja htela da ti kažem, reko, ne znam. Pa ne znaš da li znam. Da li znaš i da li će razumjeti. Jao, što je lepo ovaj krompir. Rašo, kad stavljamo na ulje? Znaš šta? Šta? To bi trebalo duboku masnoću i ajde samo da vidim sad adekvatna šerpica. Misliš? Pazno. Ili kad završi Radmila da stavimo tu kod nje? Pa ajde, ajde tako ću. Ajde, pa imamo dovoljno, bit će gotovo. Aleksandra, tako ćemo. Molim, dokle si ti stigla? Svađam se sa Gileom. Što? Pa ne znam, ne mogu ide. Da ga urolam. A ne mogu da majka radila, samo je spojila, ona nije rolara. Rolara. Rolala. Znači, ona je samo spojila dve. Eto, to je. Tako je radila. Eto, pomogla sam ti. Hvala. Vidiš, nisam uzalu došla. Hvala, Seko, hvala. Šta? A pomogla sam ti što sam i krompir pojačala. Divna si, Seko, koji uvijek. A jo. Nećemo da te menjamo. Si uključila ulje? Jesam. Jesam. Bravo. Dobro, Aleksandra, šta inače kuvaš od kuće? Testeninu. Kafu. Kafu. Da, čaj. Oh. Čaj, ne, niko nam nije bolestan u kući. Nema veze. Ne bi se čao da samo kad ste bolest. Pa moja svekrva pije čaj samo kad je bolest. Juj. Zatavić. Ili detoks. Aha. To je svaki dan kuva. Dobro. Lepo. Pa sve. Lepo. Ćaraš. Ćao, Seko. Kaži kako napreduju njih dve, hoće stići? Hoće, 26, mislim hoće, trebalo bi. Mada nema šta, Aleksandra, evo sada... da isprži meso. Treba nam 7 zalogaja. Jel ima, možeš Aleksandra? Možeš još jednu i dovoljno ti, Aleksandra. Da. Treba ti 7. Da. Možemo ima, na ima 3 svaku. I, da. Neka neka... Da bude neka viška. Wow. Eno, Radmila već pravi salatu. To je bonus. Majke, dobit ćete salatu koja nije u zadatku, da znate, bravo. To vam je bonus. Eto. To ne ocenjujete. Eto. Zadato jelo mi je po nazivu delovalo malo teže, ali kad sam videla šta je u pitanju, shvatila sam da je lako, tako da mislim da će stići. E da. Ja to kući nema. Da. Vi to... Ja to kući nemam i onda... Imate, gospođo. Šta nemate? Ovo. Dakle, imate minut manje. Zbog toga... Šta ti je? Šta ti je? Jel se ti boriš s nekim tamo? Da. Malo biraj problem. Mirko od ova tri postavljena, jedan. 1, 2, 3. Eci, 50. 50. Dobro. Dame, Mirko je izabrao da čujemo koju ćete opciju vas dve odabrati. Mirko, tebi hvala. Da li želite da vam oduzmemo pravo na korišćenje ringle 3 minuta, a da vam Raša pomogne 2 minuta, ili da vam ne ugasimo ringlu, a da ostanete bez Rašine pomoći? Rašina pomoć. Da. Ja ne verujem šta ste tražili. Ništa, znači ne završavate definitivno. Gasite ringle. 3 minuta manje gasite ringle. Evo. I šta ću ja sad vama pomognem? Vi ste završili. Šta ću da vam pomognem? Da mi isečete file. File? A ovo se već prži. Dobro, okej. Okay. Seko, vidi. Ovo? Uvaljam. E, da. Dobro, sve jasno. Ne dirajte. Ne. Pa nema. Tražili ste Rašu. A dobro. Sad ćete da gledate. Izvolite. Ovo je bilo trik varijanta. Samo da vidimo šta bi. I šta će vama pomognem? Ništa. Samo šta da isečem? Ovo? Da. Ovo nije pečeno, ali ja ću da isečem. Dobro. Ne, tražili ste da vam isečem. Očistite dasku. Ovo je živo. Ma nema... Nije uvek Raša pomoć, to da znate. Evo, sad ste sami sebi odmogle. Meso je živo. Pire još nije gotovo, 15 minuta imate, a ringle su vam ugašene. Da. Pa Aleksandra je bila brzopleta. Tako je, ispalo kako je. Dobro. Pa dobro, svaka škola se plaće. Tačno. Ništa.
Za to vreme možda možete da operete sudove, da nešto uradite. Ovo ste vi, Aleksandra, mogli sami. Imali bi vremena, fino, normalno. Pa zato što se Raša uplašila, nije razmišljala. Ma uplašila se Mirka kako je skočio danas. Ovo je živo sve, Aleksandra. O njemu ne bi. Ovo je sve živo. To ćemo drugi put. Dobro, vratit ćemo. Šta je živo, Rašo? Može da se vrati do četvrta. Pa može, ali isureće puter, isureće sve, dva, četiri. Pa idemo na rizik varijantu, šta da radim. Dobro. Jao, što je moj krompir lep. Izvolite. Hvala ti, Aleksandra, što si odabrala Rašu da ja mogu da sredim ovaj krompir. Jel da? Pa zato što... Šta još sad... Raša može da vam pomogne? Ništa ne može Raša da vam pomogne. Hvala, Raša. Radmila, nešto vama da pomognem. Neka hvala, drugi put. Radmila sad i ne sme da kaže da hoće. Pa mislim, žao mi je, gubim minute, samo eto, ništa neka uradio. Neka hvala, mislim. Drugi put kaže. Jesi ti iseko? Pa jes. Lepo, živo iseko. Pa živo, šta ću? Zadatak, zadatak. Ne, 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 gasi. Sad je gotovo. Nije ne, ne, nije, zadatak, nisam znala Aleksandra. Da nije prošlo vreme. A, nije, da. Nismo najavili. Izvinjim te. Pa ništa. Kad bude bio 13. minut, možete da uključite ringlu. Ako vam to nešto znači, gledajte na sat. Evo, to sad moram u nešto da pržim, jel da? E! To je s jajima. Izvolite. Pa hvala, nego gledam ušte, ću sve ko to da stavim, se prži, nemam ušte. U tigan ćemo kod Radmile kad završi. Jel mi negde žurimo, Raš? Pa mi ne. Pa šta je onda? Šta je onda krompir probati? Gotov? Jeste, sad sam onda ga iscedio. Još 10 sekundi i možete da se vratite svojim aktivnostima. Pogrešila si, Aleksandra. Jesam, i sad yes. Se... Ali nekajem se. Dobro. Aha, to je još gore. Greške se uče, pamte. E, možete ponovo da uključite ringlu. Evo ovde, seko. Aleksandra je pogrešila što je tražila Rašinu pomoć, jer je sasvim dovoljno imala vremena da završi jelo bez prekida, da ga servira i da čak i sredi kuhinju još da je ostane vremena. Nisam se pokajala što sam zatražila Rašinu pomoć, jer sam se uplašila zadatka. Aleksandra! Molim. Pliva ulje. Pošto nisi stavila na to već? Pošto. 7 minuta. A šta je prilog pire? Samo pire, jel? Samo pire. Dobro. Dobro, da znate da Aleksandra već servira. Dobre, dete. Da. Oprala dobro, je sudove. Dobro, Radmila, i vi ste završili. Yes. Dobro, brate, obriši sad taj tanjer, imaš vremena. Slobodno, imaš 6 minuta i... Sam ja ispričao kako se na kraju pravi taj kijevski kotlet. Ne, nisto. Sad je vreme. E, dobro. Dakle, pileće belo se uzme, ali sa onim buffalo krilcetom. Pazi mene, ovo ovdje. Pokazuješ, da. Da, pokazujem to. Meso se raseče po sredini, dakle ne lupa se i ostalo. Napravi se krojter puter, peršun, beli luk i puter i time se napuni taj džep od piletine. Brašno, jaja, prezle. Pohuje se, odnosno prži se u dubljoj masnoći i to je otprilike to. Pa dobro. Ali da, poenta je tu u tom, u tom buffalo krilcetu, pa se onda stavi ona kao pufna. Znaš, ono iz crtaća, gledala si to. Da. Da, uglavnom Rašo, su te pufni u crtaću. Da izvadim njoj tanjire, da je pomogla. Ajde, evo ja završam. Ja ga ne bi pomerila, pošto... Evo, završam. Ne, nije, na ovoj strani, ne treba. Da. Radmila, koliko vam treba tanjira? Pa 6, 7 za Rašo. Tako je. Evo, Radmila, poređaću vam. Evo, dajte obrišite ovo masno. Aleksandra, ti takođe. O, serviraš, bravo. Ona već gotova. Ovo me dete upravo. Jesam ti sekao kako treba? Hvala. To je onda bitno. Nisam vas ne kaznit, na dasti sedi. Kaznit će vas minuti paraš. Ste videli kako je opasno? Neću. Ču da me kazni. A, jesmo krenuli da sečemo u tanjiru, a? Nije, nije. Ne, ne, dobro, dobro. Nije.
7 vam treba. To možete na 3 slobodno. Ogromno vam. Ne, ovo je. Pa i to slobodno. Treba vam 7 za ovo. Šta će nam čitave šnicle? Daj, ubrus, tanjer. Bravo, Radmila. Bravo. Imate vremena, polako. Nemojte sad da dekoraciju i to što lepo tako izgleda. Znala sam. Okrenite. Ali nisam htjela da padne. Idemo na pola. Dobro. Tako to ide. Pa, Aleksandra, jesi stavljala mlijeko u puter? Ne. Ja, upire. Isto kao i ti. A što? Zato što sam iskoristila vodu od krompira. Super je, Aleksandra, to što si htjela da napraviš pire bez dodatka mlijeka i putera, ali pire krompir isključivo se pravi sa mlijekom i puterom. Super, ovo može da prođe neka kućna varijanta, nismo imali mlijeka i onda sa ovom skromnom vodom, ali kad imamo zadatak pire krompir, to se podrazumeva da mora biti pravi pire krompir sa puterom i mlijekom. Ostaviti pire za našu. Dobro. Stavila sam ali, ja putera, samo jes, bez mlijeka. E, dobro, dobro. A što bez mlijeka, jel ti nas ne voliš? Pa ne, to ja, ono, zdravije je kao... Ma nemoj! Ozmino. Da se ne ugojite, slučaj. Pa što smo dobili mlijeko? Jeste vi, Radmila, stavili mlijeko? Jesam. A u što bi mogla ja u salatu da stavim? Pored, brate, ovde. Sveko. Tako, bravo, Radmila. Sveko. E. Probaj. Radmila je moj čovjek. Ja. Probaj, on. Aj, aj. A ovo? Ma, ovo. Samo ga. Raš, ovo je strane, gotovo. S ove strane. Dobro, dobro. Jao. Jao. Kako ludilo mozga. Ja. Čekaj bre. Ko je ovo nedeljni pobednik? Raša. I Seka. Raša, Raša. I Seka. Tim, tim. Seko, kako bi se zvao naš tim? Češ da tebi serviram, Rašo, ja. Možeš. Moj i tvoj. Da. Kao prijev. Znaš da smo pričali to jednom? Jesmo, zaboravio sam. Da. Ovom treba malo duže, ali dobro. Neka njega još. Tako, ovako sa strane. Ovako se nijedna žena ne zna. To. Bez salate, Seko, rekli, pošto nećemo imati na drugom tanjiru salatu. Znojite. Hvala, Aleksandra. Vruće. Mnogo. Još pogotovo ovi reflektor i ovo. Vruće. Jednom sam servirala, Rašo. Super. Jesmo slično servirali, jesmo. Pa, ja sam zakamuflirala, pošto je... Aha, zakamuflira i ovo. Dajte mi biber. Evo. Jel ovdje stavljaš ovako? Aha. Pa lepo ti to izgleda. To može ovako? Tako ide. Fenomenalno. Ovo je za mene. Dobro, u redu je. Radmila je sebi napravila tanjir. Ako Bog sebi nije... Pa, ko nije za sebe, nije ni za drugo. Stvorio, nije ni... Radmila, da imam vremena, sad bi vas kaznio. Što? Nož u sudopiri, nikad. Znam, slučajno sam stavila. Zašto sam... Nego, ne možemo u minus. Pa ne možete, već je gotovo. Dobro, jeste vas dve servirale? 10 sekundi pre kraja, jela su servirana. Radmila je napravila čak i salatu da časti majke, tako da je vreme za degustaciju. Da nastavim ja sa rukavicama. Nastavi, ništa ti ne fali. Kao dr. Baš su lepo. Jesu. Ona se snašla odlično i kada je onako brzo opet odreagovala i skratila vreme, 3 minuta mislila sam da neće stići,
Međutim, super se snašla, stigla je na vreme. S obzirom da je ovo najlakše jelo ove nedelje, nije bilo puno povrća za čišćenje, nije bilo da se peče, nije bila riba za čišćenje, tako da ona je to brzo uradila i jelo je ukusno. Ne slažem se da je najlakše jelo za ovu nedelju. I jedna i druga te gledaju, sačuvaj Bože. Ne dolazim kući. Majke će ga streljati. Ja... Radmila, nemojte zaboraviti tortu. Ne, ju, tamo posle. Ako on pogleda, ćemo njemu da damo. Mama, ne, ne dolazim kući. Ne. Pa ne znam, Snajka hoće nešto da ga menja. E, moj Mirko, viš kako te ne vole. Neće ni tortu, a ti daju. Prijatno, majke, prijatno, Raša. Hvala. Dobili smo evo i salatu. Da nastavim ja sa rukavicama. Nastavi, ovaj, ništa ti ne foli. Kao dr. Baš ti lepo. Jesu. Ovo su prave kuvarske. Da. Crne su kuvarske, da, da znate. Ili koristi još neko? Koristi. Ko? Koristi ne kuvar, onaj što je došli iz Francuske. Ne, ne. Mislim, osri kuvara. Crne ne. Crne ne. Samo misli dođeš kod hirurga i on ti ovaj... Da. Pa frizeri. Ne. Crne ne. Ne, frizer ima crne, i plave, ne, bele. Lepo. Hvala, Radmila. Volim i drugi put. Idemo kod Aleksandre. Vidi je, Rašo. Nemo, stidiš. Prijatno. Aleksandra, hvala, hvala. Izgledaš kao da si nešto pogrešila. Nisi, šta je? Nisi nešto pogrešila, što? Ne znam, vidjet ćemo. Ti si ekonomična domaćica. Doduše, pogrešila si što nemaš salatu. To jeste. Ko ti je kriv što se nisi snašla? Probali smo oba jela. Vreme je da čujemo šta kažu majke, a šta Snajke. Snajke, kako se Aleksandra snašla? Svetlana, izvoli. Ona se snašla odlično i kada je onako brzopleto odreagovala i skratila vreme, 3 minuta, mislila sam da neće stići. Međutim, super se snašla, stigla je na vreme. I prevremeno se snašla. Tanjiri pokazuju sve, tako da nemam komentara. Hvala, Silvija. Meso sočno i hrskavo, pire krompir je više krompira, ali ukusno. Tako da je okej. Okay. Dobro, Katarina. Meso je odlično, pire krompir takođe, stvarno sve pohvale. Hvala, Tijana. Ja nemam nikakve zamerke, svaka čast. Hvala. Aleksandra, kako si zadovoljna s komentarima? Što? Pa ne znam. Što u šoku? Pa prijatni su, imponuju me komentari, ali... Misliš da nije baš tako dobro? Da. Stvarno? Da. Pa dobro, nije. Pa nije baš tako kako pa, su rekle. Po nije, mom ukusu. Nije. Zameram ti ono mleko što nisi stavila. Palilo je mleko, jest. Mislila si sad, ko zna šta ću da kažem. Nije, mleko, to ti neću oprostiti. Dobro. Dobro. Čuli smo šta kažu Snajke, Aleksandre više nego zadovoljna. A da čujemo šta kažu majke, kako je Radmila spremila njeno jelo. Majke, kako se Radmila snašla? Jasmina, da vas čujem. Pa, Radmila je lepo uradila, jelo je ukusno. S obzirom da je ovo najlakše jelo ove nedelje, nije bilo puno povrća za čišćenje, nije bilo da se peče, nije bila riba za čišćenje. Tako da ona je to brzo uradila i jelo je ukusno. Ne slažem se da je najlakše jelo za ovu nedelju. Pa dobro. Dobro. Nevenka? Savršena. 10+ dobija. Ukusno, sve smo pomunđali, sve smo pojeli. Nikakve zamerke. I salata, i piletina. Hvala. Dragana? I torta Rašina. Rado, imaš li ti tamo repete neke? Nemam, pojela ja sve. Sve. Onda ništa. Top. Hvala. Milice? Bila je Radmila na nivou zadatka. Dobro. Hvala. Radmila, šta kažete na komentare? Ja sam prezadovoljna. Da se vi slažete da je ovo najlakše jelo ovaj nedelji? Pa, boga mi nije. Jer pa nije. Ja sam ovo prvi put piletinu filovala, pileće file. Inače, pohujem ovako, obično pohujem, da, ali ovo sad... Mislim... Šta ti, Rašo, kažeš? Pa ja kažem, da, i tako. Pa ja ću to ostaviti za sebe, komentar. Dobro. Za... Ali da je bilo najlakše jelo, nije sigurno. Dobro. Hvala vam puno. Jeste zadovoljni sa komentarima? Jesam. Dobro.
Čuli smo komentare i majki i snajki. Radmila je također zadovoljna, a da vidimo šta kaže Mirko zvani tri košulje. Mirko, prijatno, izvoli. E, hvala. Degustiraj hranu, pravila znaš. Reći ćeš nam, Mirko, prvo koje jelo je ukusnije. Dobro. A onda i šta misliš koja od njih dve je pravila to ukusnije jelo? I jedna i druga te gledaju. Sačuvaj Bože. Ne dolazim kući. Majke će ga streljati. Ja sam... Radmila, nemojte zaboraviti tortu. Ne, ju, tamo posla. Ako on pogleda, ćemo njemu da damo. Mama, ne pa... dolazim kući. Ne. Pa ne znam, Snajka hoće nešto da ga menja. E, moj Mirko, viš kako te ne vole. Neće ni tortu, a ti daju. Mirko, koje jelo je bolje? Ja bih rekao da je levo jelo bolje. Stvarno? Da. Ko je to pravio? Mama. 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 Kako si rekao koji stopa? Mama. Mama. Mora. Pogodio si, Mirko. Bravo. Prelazimo na pitanja. Pitali smo Aleksandru. Dobro. Da li ti više voliš da pišeš, slikaš ili pevaš? Šta je ona rekla? Da... Pišem. Tačno! Drugo pitanje. Da. Pitali smo Radmilu. Dobro. Mama, pazi šta pričaš. Koja je tvoja omiljena boja košulje? Ona je koji stopa rekla koja? Crveno! Tačno! Yes! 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 I još jedan tačan mama odgovor volim. Vam donosi nagradu. Koji je tvoj omiljeni kolač? Mi smo pitali Aleksandru. Šta je ona rekla? Žito sa šlagom. Jeste, tačan odgovor. Yes, yes, yes! Osvojio si dnevnu nagradu. Bravo! Ne dam! Ne dam! Boga mi, večera smo dobro jeli. A ko će biti naš ovonedeljni pobednik? Gledajte nas sutra i saznajte! Vidimo se! Prijatno! Zna li neko za... Dajem ocenu 10 zato što mi se jako svidalo jelo. Samo je izgnječila krompir, a nije dodala ni puter ni mlijeko. Tako da je to više bio gnječeni krompir, a ne pravi pire krompir. Tako da samo iz tog razloga 8. Aleksandru ću da ocenim sa ocenom 9. Dajem ocenu 10. Zato što je jelo stvarno bilo ukusno. Majci dajem ocenu 9 zato što sam mišljenja da je ovo jedno od lakših jela. Ja dajem ocenu 9. Radmili dajem ocenu 10+. Dajem ocenu 9.